Gospođo Grozdanović, mogu da vas pitam za izjavu vezano za vaš Instagram nalog i za objave koje ste imali? Sada nisam raspoložena. Vi imate obavezu kao član stranke da odgovarate na pitanja javnosti. Ja sam samo kratko da vas pitam vezano za vaše objave za socijalni program koji imate. Molim sve koji stoje da se... Gospođo Grozdanović, ja bih stvarno hteo da... Ja sam vas već zvao. Pa kao član političke stranke vi imate određenu obavezu prema javnosti da odgovorite na pitanja vezano za vaš rad u stranci. Nisam se bez razloga popao. Vidimo se. Gde se sada nalazimo? Mogu ja još jednu pitanju, gospodine Novakoviću? Recite mi, pošto ste pričali o socijalnoj politici grada Niša, na Instagram kanalu Ane Grozdanović, funkcionerke SPS-a, govorilo se o nekim socijalnim programima, o toga da su neke žene koje su samohrane majke dobile zaposlenje i 50.000 dinara na mesečnom nivou i tagovani su makro... Odmah ću da vam kažem, znači, pre svega mislim, za mene ovo večeras svečani dan, ja razumem vaše interesovanje, nisam pročitao, nažalost, zvalo me nekoliko novinara sa istim pitanjem, nisam pročitao to, nisam stigao da ispratim, pošto vidite da je ovo ozbiljna organizacija događaja, prosto, ne znam što da vam kažem, ne znam, nisam upoznat. Je li Ana Grozdanović ima neku funkciju na gradskom nivou u SPS-u? Ja koliko sam upoznat, ne, mislim sada se glasa. Sada ćete pristupati glasanjem pa ćete videti, ali mislim da ima predloga, ali delegati glasaju. I ja nisam još uvijek siguran da li će biti predsednik gradskog odbora, iako sam, da kažem, predložen sa 96 organizacije, delegati glasaju. Znači, ja pričam da je ovo stvarna demokratska procedura i vrlo složena, komplikovana. I evo ja ovog trenutka strepim da li će dole u sali da se dignu glasovi kada se kaže moje ime. Da li je neko od visokih funkcionera SPS-a agitovao za nju da ona dobije neku funkciju? Ne. Taman posto. Dobili smo informaciju da jeste. Pa ne znam od koga ste dobili informaciju. Ovde se ne agituje za ni za koga. Statutom Socijalističke partije Srbije to je zabranjeno. Ja sam obišao 96 mesnih organizacija da bi agitovao za sebe. Znači, nikom nije agitovao za mene, nego sam ispešačio nekoliko stotina kilometara i razgovarao sa negde oko 3 do 4.000 ljudi da bi agitovao za sebe, za predsednika gradskog odbora. Prema tome, jasno vam je da je ta procedura nije baš tako laka da bi svako mogao svako može da bude kandidovan, to je tačno po statutu, svako može da bude izabran, ali treba tu da se uloži dosta snage, energije, znanja, prethodnog rada, iskustva i nadam se da ćemo večeras među nama izabrati najbolje. Hvala. Evo ga Novica.